Ćao ljudi, Aleksej, dobrodošli na moj kanal i dobrodošli u moj novi video. Današnji dan vlogujem zato što je malo kao poseban. Naime, sestra i ja idemo danas na koncert Maje Berović. Ona je prvo trebala da ide sa drugaricama, međutim, dok su se njih 3-4 dogovorile, Maja Berović rasprodala koncert, kada je otvorila ta dva ili tri nova sektora, onda moja sestra, Lekse, brzo ide kupi karte, onda sam brzo otišao da kupim karte, međutim, bili su znači samo slobodni ovaj prvi redovi. Bilo mjesto samo u prvom redu, a Maja Berović i ja oči u oči ćemo biti, isećemo jedno drugom za vratom. Ustar Maja Berović udata, nema veze. Ali pre nego što odemo na koncert koji je uveče u 8 sati, moram da idem u teretanu, da idem da kupim majicu jednu i farmerice, zato što sam smršao 13 kila. Nastavim prošle godine kada sam kupio farmerice i prevelike su mi i moram za Maju Berović lijepo da izgledam. Mislim šta ako me vidi 10. reda. Nadam se da će biti ove nove pesme jer stare znam mama. Neću da spavam samo, ne spavam samo ili kako već. Ali dobro, bit će dobro, mislim svakako, pošto već ću sa Sejkom mojom. Bići ga. Ne zaboravite da pogledate Damjanov Instagram ukoliko vas zanima fitness, boks i te stvari, pošto on tamo postavlja većinu vezano za to. Ne osjećam se baš najbolje, iskreno mislim da ću se vratno razboleti. Međutim, vidite ko mi je došao. Moja seka. Odjeli smo, spremili smo se i idemo da kupimo farmerice i majicu meni. Ove su mi praviše velike. Znate se uzbuđena. Mhm. A ta je jako uzbuđena, ovo je prvi put da se nalazi pred kamerom. Nisam ja se obuti. Idemo sada do Mercator centra, do radnje. Ivo, kako dobar kadar. Baš, ovo sluči na radost. Vratili smo se u stan, uzeli smo da jedemo, nisam mogao da pojedem, što govori o tome koliko mi baš nije dobro. Možemo da se spremimo pa da uradimo kao mali outfit of the day. Idemo sad napravo malo žuraju pre žuraje. Security mi je upravo rekao da sitne pare bacim u kantu. Neću bacim u kantu sitne pare. Dobili smo poklon! Hvala Majo, hvala Arena. Da. Jeste ga Arena bebo. Natalia je vidjela svoju srodnu dušu iz autobusa. Ni dvoje su sada u vezi. Ovo ništa, moramo da idemo okolo skroz, pošto smo mi 212. To je VIP mesto. Da, to je VIP mesto, odmah posle kante za smeće i posle WC-a. Stigli smo na mesta. Što bi se rekla kako smo se nadali, dobro smo se udali. To je VIP loža. Backstage. Thank you.
vratili smo se sa koncerta. Ovaj koncert je bio stvarno fenomenalan. Maja je bila baš prelepa, baš je sijala, baš se videlo da uživa. Imali su goste Cobija, Buba Koreli, Đala Brat, Leon. Za nas koji smo stojali malo sa strane, mislim da su mogli da dodaju više LED ekrana, kako bi iz drugih uglova ljudi koji sede mogli da gledaju koncert, da vide šta se dešava na bini. Ako vam se svidio video, subscribeujte se, lajkujte ga, ako vam ostavite komentar i vidimo se u sledećem videu. Ćao!